ima oscilacija svakog leta, jer je neravnomeran priliv, mnogi radnici ne rade, mnoge fabrike ne rade, vreme godišnjih odmora, sezona, ne rade škole, ne rade fakulteti. Mi pokušavamo malo reorganizacijom i povećanjem broja akcija ovih zbirnih ovako po gradovima da to normalizujemo, ali dnevnih nekih oscilacija ima. Tako da u zavisnosti od perioda nedelje i to sve kako su akcije idu i to, pokušavamo da to ispeglamo. Što se tiče akcija u Pirotu, i tu smo malo učestali, znači obično je dva puta mesečno u Crvenom krstu, ali zbog ovog augusta, kažem, malo je manji priliv, onda smo se organizovali da bude tri puta. Znači u ovom mesecu, znači danas će biti akcija, naredni utorak i 27. Sve znači utorkom od 9 do 16 sati, da bi eto veći broj građana mogao da dođe, i oni koji znači su davali, i oni koji da prođe 3 meseca od zadnjeg davanja, da to sve lepo uklopimo, da se broj davaca poveća, a samim tim i neke naše zalihe da se stabilizuju. Jedna poruka građanima, možda bi neko mogao da krva prosto je nekako, da li uplašen, da li nedovoljno informisan, u čemu se ogleda značaj uopšte davalašta? Značaj je da ne možemo obezbediti krv za operacije i za sve što je potrebno ako nema davalca. Znači svako može da pokuša, svako može da dođe, mi smo ovde u centru i onaj ko nije siguran može da dođe da vidi kako izgleda davanje, da se gleda i na osnovu nekog svog utiska da odluči da li želi ili ne želi, da li može ili ne može. Svako je dobrodošao da dođe, onaj ko može i ko je zdrav i ko ispunjava uslove, on će dati.